Ove godine u Babušnici neće biti organizovanih dočeka u restoranima, ali će Babušničani imati priliku da novu godinu dočekaju u gradskom parku uz orkestar Miše Mijatovića i naravno sa Miroslavom Ilićem. Koncert počinje u 23 časa, a pre toga od 22 časa posetioce ove manifestacije zabavljaće lokalni bend. Za vreme novogodišnjih praznika 1., 2. i 3. januara u Babušnici neće raditi državne službe, ustanove i škole kao i većina trgovinskih objekata. Tokom praznika radiće samo ustanove i službe od značaja za život naših sugrađana. Do 4. januara u Domu zdravlja u Babušnici svakoga dana radiće samo hitna služba i COVID ambulanta. Hitna služba dežuraće tokom 24 časa, a COVID ambulanta radiće svakog dana od 7 do 16 časova. Nakon toga pacijente sa respiratornim infekcijama i simptomima COVID infekcije zbrinjavaće hitna služba. Vakcinalni punkt neće raditi 1. i 2. januara, dok će 3. januara vakcinalni punkt raditi u vremenu od 7 do 14 časova. Apoteke u Babušnici danas rade skraćeno, 1. i 2. januara neće raditi, a u ponedeljak 3. januara državna apoteka Babušnica radiće u vremenu od 8 do 16 časova, apoteka Sneža od 7.30 do 20 časova, a apoteka Antić od 9 do 17 časova. O higijeni u gradu brinuće dežurne službe javno-komunalnog preduzeća Komunalac Babušnica, dok autobusi ovog javnog preduzeća neće vršiti prevoz putnika u lokalnom saobraćaju do 4. januara naredne godine. Uz želju da nam naredna godina bude mnogo, mnogo srećnija i mnogo veselija, ja vam svima želim srećnu novu godinu i srećne predstojeće božićne praznike, a da našu saradnju nastavimo kao i do sada, ovako uspešno. Iz Babušnice za Televiziju Pirot, Jelena Ćirić.